Narednih nekoliko dana Suzana i Ilija pokušavali su da izađu iz šoka i priznaju sebi da je sve što se u starom parku dogodilo bila istina. Počeli su da se iskreno plaše za svoju budućnost. Šta ako ih duhovi najednom usred noći odvedu negde odakle više neće moći da se vrate? Šta ako ih presretnu u hodniku između časova i teleportuju ih na drugu planetu? Razbijali su glavu razmišljajući kako da spreče da se to dogodi. Kako bi mogli da se ikome obrate za pomoć? Niko normalan im neće poverovati. Suzana je razmišljala o tome da sve ispriča profesorki Kvit, ali je vrlo brzo odustala od te ideje. Čak i ona, koliko god puna razumevanja bila, neće moći to da razume. Najpametnije je bilo da drži jezik za zubima. Danijel Ivanović, poštovani gledalci, moj vaš gost. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Zanimljiv si roman napisao, tačnije specifičan žanr. Pa jeste, tako kažete i izdavači i ljudi koji su imali priliku da ga pročitaju. On je najspecifičniji po tome što je negde, ja sam svakako hteo da ostanem u tom nekom žanru epske fantastike, a da opet ne bude neka epska fantastika svetskog tipa koja je izlizana i prepričana 1001 put. Tako da kod mene nema zmajeva, nema jednoroga, ali sam se bavio i bazirao na ovoj srpskoj mitologiji, na slovenskoj mitologiji i verovanjima, tako da ima veštica, drekavaca i ostalih ove stvari koje su specifične za naše podneblje, zbog čega upravo serijal možda i poseban, da tako kažem. Šta mladog čoveka navodi da piše o vešticama? Možda zato što ako govoriš o lošim stvarima, to znači da ima i dobrih, a negde poenta svega je da svetlost pobedi tamu, pa samim tim nosi i dublju poruku, mada ovaj roman sam po sebi ima i neke opšte detalje, porodične odnose, odvajanje od kuće, razlika u staležu i drugim stvarima, tako da nije striktno samo mitologija. Godinu dana je prošlo, jeste. Odlično se knjiga prodaje. Jeste, evo, znaš i sam da smo jedva došli do ovih primjeraka, srećen sam, jeste to bio mali tiraž, ja sam počeo u manjoj izdavačkoj kući, Pressing, to je društvo za afirmaciju kulture iz Mladenova, i krenuli smo s malim tiražom. Nisam imao prevelike očekivanja, ali je sve dobro prošlo. Prvi taj tiraž je rasprodat, štampali smo za sajam knjiga, tako da sad polako gledam šta ću dalje. Malo napeta priča, malo mračna. Jeste, možda da, jeste, ima mračnih delova, ali opet kažem, sve na kraju to nekako izađe na svetlost. Jeste napeta u smislu iščekivanja i dosta povezana u smislu da svaki od tih detalja vodi kroz priču da bi došlo do kraju, do nekog otkrovenja, do nekog zaključka, i samim tim baš drži pažnju u svakom poglavlju. Postoji neki trag koji negde za celu priču jako značajan kako bi se misterija razotkrila. Očekujemo i nastavak. Pa tako je. Četvrti serijal. Da, serijal je osmišljen od početka da bude, da ima četiri nastavaka, i to sad nije nešto što ja usputno izmišljam, nego nešto što je tako konstruisano i kreirano još na početku. Drugi deo sam, da kažem, napisao i negde prepravio, možda ću još jednom proći kroz rukopis pre nego što negde krenem sa objavljivanjem. Imam strukturu za treći, trebalo bi da, eto, ako ne budem lenj, možda u junu polako krenem mi sa tim, da bi bio recimo do leta sledeće godine gotov. Ne odustajem svakako od ovog serijala i mislim, nadam se da će se priča još više proširiti. U tvojoj knjizi ima i tajni, kažu, menjaju svet. Da li će ga promijeniti? da kažemo, se nadam. Ima tajni odrastanja, tajni međuljudskih odnosa koji su nekako preslikani kroz decu, koje su najzahvalnije i za pisanje i za čitanje, jer su najiskrenija kad su emocije u pitanju. Pa vidjet ćemo sad kako će se tajne razviti. Koliko je teško mladom piscu da opstane? Pa jeste teško, meni je dugo i trebalo da objavim. Prvo, ovo i nije prvi roman koji sam ja napisao, brusio sam ja talenat dugo i godinama, pisao još od osnovne i srednje škole neke stvari od kojih sam posle odustajao, ali ovo je bio prvi pravi u koji sam verovao i bio siguran da je to. I trebalo mi je dugo, trebalo mi je pa godinu dana, tri godine zapravo da ga objavim, jer je napisan još 2012.
Tako da nije lako doći do izdavača, zato što ove udarne i vodeće izdavačke kuće u Srbiji i nisu baš, da sad tako kažem, najraspoloženije za saradnju. Uvek se treba bazirati na nekim manjim izdavačima koje imaju, hvala Bogu, pa neke posebne programe za mlade i neafirmisane pisce. Sad mi je već daleko lakše da kažem da sam afirmisao svoje ime i pisao sam i kratke priče. Skoro sam prošao zbornikov konkurs za kratku priču koja se zove Kolo, učestvovao na promociji u književnom klubu u Beogradu i to je bilo jako zanimljivo. Čekam rezultate još nekih konkursa, tako da pored Severne kapije se trudim da što se te afirmacije tiče, radim na sebi na nekim manje zahtevnim ovim produktima i projektima i još bih rekao da idem i na kurs kreativnog pisanja koji mi je pomogao da uobličim neke svoje ideje, da upoznam još neke ljude iz sveta književnosti, iz različitih aspekta, što novinarstva, što baš književnosti, što ovih portala koji su jako popularni danas. Tako da, hoćemo na španskom da se pozdravimo. Pa možemo, evo... Da kažemo gledalcima zašto na španskom. Da. Ja sam po struci u suštini diplomirani filolog hispanista, završio sam i master studij ovde na Filološkom fakultetu. A zašto španski? Zašto španski? Pa ne znam, ja sam inače završio i gimnaziju u društveno-jezički smer, tako da sam od uvek baš volio jezike i da kažem da su mi išli. Pa dobro, obično idu engleski, nemački, eventualno italijanski, francuski, ali baš španski. Pa eto, ne znam, nisam... U posljednje vreme moderni kineski. Da, ili turski. Ili turski, da. Pa ne znam, nisam teo engleski jer sam kao smatrao da ga dovoljno poznajem i da kao se to negdje podrazumeva. Svakako sam imao i engleski na fakultetu kao drugi strani. Španski sam voleo, išao mi je nekako lako i dosta sam znao i pre nego što sam otišao na fakultet, a s druge strane to je bio jedan od retkih jezika gde se na prvoj godini kreće baš od početka, od osnova, abecede i svega. Kod ostalih jezika tipa francuskog, nemačkog se već podrazumevalo da imaš neku podlogu koju ja nisam u tom trenutku imao, pa možda i zbog toga, ali se nekajem. Mislim, baš na studijama sam bio jako dobar, imam jako dobar prosek, završio sam sve u roku, tako da... Hoćemo da čujemo još nešto. Možemo, da evo ja sam onako nasumično odabrao dva pasusa koja opet i ne govore previše, jer kao što sam rekao, kod mene je faktor iznenađenja jako bitan, pa ne bi trebalo da se možda neke stvari otkriju pre vremena. Razočarati se istinski duboko nije samo stanje psihičke rastrojenosti. Pravo razočaranje boli fizički tako jako da ga osjećam u samom telu. Ono steže srce poput čelične pesnice i žulja grudi prilikom svakog udaha, a to boli snažnije i okrutnije od bilo koje vrste povrede. Za Suzanu naredni dani bili su gori od bilo kakve nadzorničine kazne, bilo kakvih školskih obaveza, pa čak i od bežanja od čopora glavnih gladnih vukova ili suočavanja sa avetinskom veštičijom ćerkom. Tih dana devojčica je poput senke šetala od učionice do učionice, prividno boraveći na časovima na koje nije imala snage da obraća pažnju. Izbjegavala je razgovore i kontakt sa drugom decom i vreme provodila zatvoreno u svojoj sobi, krišom plačući. A zašto je to tako, otkriće ko bude čitao knjigu. Hvala što si bio moj gost. Hvala tebi što si me pozvao. Muđo gosto. Sve najbolje. Takođe.